Guverner Narodne banke je podneo ostavku pod velikim političkim pritiskom, smatra potpredsednik Demokratske stranke Dušan Petrović. Za Novu Srbiju Šoškićeva odluka je očekivana. Očigledno je da imamo početak jedne veoma loše prakse posle odredbe koja potpuno derogira prava državnih, visokih državnih službenika. Evo danas je guverner podneo ostavku i mislim da to je politika koja je otvorila potpuno jednu reviziju položaja svih regulatornih tela, svih nezavisnih institucija koje su svakako temelj odbrane demokratije u Srbiji. Veliki problem za našeg guvernera, sada bivšeg, je u tome što je on alibi za svoj neuspeh u inflaciji i pre svega padu dinara nalazio svuda, samo ne u svom radu. Predsednik Socijaldemokratske unije Žarko Korać smatra da izmene zakona narušavaju nezavisnost Narodne banke. Ovaj zakon se donosi po hitnom postupku pred letnji raspust parlamenta i bez ikakve javne rasprave na jedan gotovo hajdučki način. To duboko zabrinjava zato što ovaj zakon koji se predlaže izmene zakona o Narodnoj banci upravo pokazuje zbog čega guverner treba da bude nezavisan, što je bio po poslednjem zakonu. Dakle, ovde se ukida praktično njegova nezavisnost na predlog predsednika države, njega bira parlament, to znači parlamentarna većina može da ga smeni kad god ona to želi. Uzgred, parlament bira i vice guvernere. Znači, praktično je i guverner i viceguverneri su postali potpuno političke ličnosti. A neki od predstavnika vladajuće koalicije smatraju da je potrebno devizne rezerve koristiti za podsticaje u privredi. Mi ništa ne dobijamo ako nešto radimo iz kredita koji su skupi, a imamo naše pare koje stoje u slamarici. Ja sam ovo rekao, ovo je moje mišljenje kao privrednika, da ne treba čuvati novac da neko kaže kako ste bogati, a kuća vam prokišnjava. Pre rasprave o novom zakonu i ostavki guvernera, najozbiljniji kandidat za njegovog naslednika Jorgovanka Tabaković bila je raspoložena na sednici administrativnog odbora. Iz kolega mi je navio sad, tako da sad neće nastaviti minut. Predsednica administrativnog odbora Jorgovanka Tabaković ne daje konkretan odgovor da li će i kada naslediti Dejana Šoškića. Meda divna formulacija za tu vrstu priče. Tka i tkaču vetre. Ako, kad bi dali. Da smo, a nismo. Da smo mogli. Izmene zakona o centralnoj banci plod su, kako kaže, timskog rada vladajuće koalicije. Priznaje da je na zakonu radila sa Mlađanom Dinkićem. Jeste timski rad. Zamislite sad mene i Mlađu kako radimo timski. Gledam, slušam i mogu. Jeste zajedno radili u ovom nacrtu? Jesmo.